ako imamo u vidu da je pronađeno naučno gledano koji je najjači faktor sreće u životu, četvrti faktor, sposobnost da se pokažu osjećanja. Emocionalna inteligencija može da se razvija. Samo je potrebno da shvatimo da je nemamo. Moramo da rastemo kao ličnosti da bi ušavši u spoj ili zajednicu sa još jednom zrelom ličnošću imali taj blagorodan dobar odnos. U suprotnom, doći će do tog nekog zavisničkog odnosa i loše osobine koje su i dalje u nama podrivaće taj odnos i to zajedništvo. Mislim da takvi razgovori najviše i dolaze do suštine, odnosno ulaze u tu neku dubinu priče. Znaš, tako da zbog toga i volim format podcasta. Da, pa to je najbolja varijanta. Šta si hteo danas da pričamo? Pa pazi, kada razmišljaš šta bi možda najviše koristilo ljudima, ja mislim da je ova tema o mitovima, o odnosima ili o braku čak, jer ako imamo u vidu da je pronađeno naučno gledano koji je najjači faktor sreće u životu, a to je zadovoljstvo odnosima, onda treba pucati na odnose, treba razmišljati o odnosima, treba se učiti o odnosima, jer dokazano je naučno da je to nešto što vodi do sreće. A mislim da baš vezano za odnose imamo određena pogrešna očekivanja, neke mitove i tako dalje, i mislim da je to jako veliki problem i da o tome treba pričati, ali naravno ne samo negativno, nego afirmativno. Kako treba na ispravan način pristupiti odnosima. Ja sam pročitao neko istraživanje, možda pre godinu dana, možda i dve čak, gde kaže da su pratili studente sa Harvarda, gde su ih pitali kao kako se osjećate sada, nemam pojma, ono, i računali su da će to raditi narednih 40 godina i da vide da li su najuspešniji studenti oni koji su imali najbolje ocene, pa da li će oni najviše napraviti u životu, da li su oni koji su najviše pričali na časovima, da li su oni koji su izbegavali časovima i tako dalje. Prosto napravili su jednu studiju slučaja koja je trajala neki 40-50 godina i kada su intervjuisali te studente, kada su ti studenti sada već imali 85-90 godina, šta je uspeh, kako posmatraju svoj život i tako dalje, svi su jednoglasno, onako složeno je bilo da je sreća zavisi od kvalitetnog odnosa. Ja sam sada parafrazirao celu ovu priču, ima zanimljivo je predavanje, mislim da može čak i da se izgoogla ako se upišu neke od ovih informacija koje sam ja sada ovako površno dao. Ali, Pa pomenuo si nešto što sam planirao možda da kažem i što obično govorim kada su odnosi kao tema ili brak konkretno, to je poznata Harvardska studija 75-godišnja. Super. Da, to ti je ono, mislim, kao u fizici, Newtonov zakon, prvi, drugi, treći i tako dalje, teorija relativiteta, to ti je sad u psihologiji 75-godišnja Harvardska studija, jer je njome pokazano u stvari uz obilje istraživačkog rada, onako što kažu corpus delicti, zasnovano na statistici, dakle istraživanje i zaključak samim tim, najjači faktor koji doprinosi, koji su u celom tom opsežnom longitudinalnom istraživanju psihološkom izdvojio kao najbitniji, to ti je zadovoljstvo odnosima. Znači, evo sad znamo u kom pravcu treba ići, ako želiš da budeš srećena, to je, eto, moraš ili trebaš da imaš dobre odnose. I ne samo da imaš dobre odnose, nego da budeš zadovoljan svojim odnosima, ako želiš da budeš srećen. E sad, mi smo to, da kažem, otkrili kroz istraživanja, a to ti u stvari prastara mudrost. Dakle, suština života je odnos sa ljudima, jel tako? Ako hoćeš da ubacimo i religiju sa Bogom, znači odnosi su suština našeg postojanja, mi smo bića dizajnirana za odnose. Da ne idemo dalje, čak fiziologiju čovekovu kad posmatraš taj socijalni mozak o kome se dosta govorilo i pričalo, mi u našem mozgu i u našoj fiziologiji vidimo da smo mi bića, ne za bilo kakve odnose, ne za grube odnose, nego vrlo, vrlo sofisticirane i suptilne odnose. Znamo i kad je komunikacija u pitanju, mi nismo dizajnirani kada fiziologiju posmatramo za tek nekakvu komunikaciju, nego za vrlo suptilnu komunikaciju.
da jedan pogled, mig, gest, facijalna ekspresija može jako mnogo da saopšti. Tako da sve to ukupno govori koliko je važno da naučimo kako da funkcionišemo da bismo imali sreću u životu, da bismo doživljavali sreću, ali meni je to bitnija stvar, da bismo učinili one druge pored nas srećnima. Kad se to desi, mi ćemo prirodno biti srećni. Da li onda misliš da nam izmiče sreća upravo iz razloga što odnose, pogotovo odnose sa našim najbližima, doživljavamo eto zdravo za gotovo i ne negujemo ih onako kako bismo trebali i fokusiramo se zapravo na sve ove druge stvari koje su od materijalnih do bojenja te neke slike o nama koju želimo da nas, kako želimo da nas drugi vide i doživljavaju, do ne znam traženja sebe kroz najrazličitije zavisti, preparate i slično. Pa ja mislim da je to, mislim da si pogodio pravu centar sad s ovim pitanjem. Ja mislim da je to jedan od najvažnijih razloga zašto se tako mučimo u odnosima. Jednu rečenicu sam čuo od nekog čoveka, sad nemoj da me držiš od koga tačno, da li u knjizi, da li u nekom predavanju, ali rečenica otprilike ovako glasi: niko se na kraju života ne pokaje što još jedan sat u kancelariji nije proveo. Nego obično ta pokajanja idu u pravcu žalosti za nekim izgubljenim ili propuštenim odnosom koji smo mogli kvalitetnije da imamo u životu. I to pokazuju stvari da mi promašujemo samu suštinu. Ono što je najvažnije, a to su odnosi, mi to onako narodski da kažemo ofrlje vodimo, te naše odnose, a ono što je možda bitno svakako, život, profesionalni život, karijera, nešto čega ćemo hleb jesti, zarađivati novac, to nešto što jeste bitno, ali nije najbitnije, mi tu cele sebe damo, mi pročitamo gomilu knjiga i onda se desi da, iako smo DR, MR, postigli velike uspehe, zaradili veliki novac, pokidani su nam odnosi sa onima koje smo voleli i opet na posletku života osjećamo ukus gorčine u ustima. Ako želite stvarno da budete srećni, suština ove priče je ulažite u odnose i menjajte se radi boljih odnosa. Jer to je ono što u stvari i naučno gledano i prastaru mudrost ako posmatramo tu duhovnost neku, vidjet ćemo da je to ono što je suštinski važno u životu. Šta znači ulaganje u odnose? Ti si mi poslao malo pre sliku gde je objašnjeno da mitovi uopšte, kako u bajkama se završava i živjeli su srećno do kraja života i to onda postane neki krajnji cilj, destinacija na koju želimo da stignemo, a evo, ne znam, verovatno ćeš se složiti sa mnom, možda i nećeš, to može isto da bude zanimljiva konverzacija, a nekako za mene je više odnos koji ja imam, recimo, sa svojom suprugom, je nešto što je avantura, nešto što je putovanje, nešto što traje. Nije neka tačka koju smo mi sad dostigli i sad, eto, to je to, harmonija, nema neslaganja, argumenata, me razumeš? Znači, da, nije da. Nešto što se postiže i to je trajno, već je nešto što, na čemu treba konstantno da se radi. Kako pa ti si to... baš si rešio da mi kradeš misli. Aha, izvini. Ne, pazi, inače o ovome razmišljam već, koliko smo zapravo ti i ja pokušavali puta da se nađemo, da snimamo u poslednjih par mjeseci. I ovo je nešto što gori u meni i sinoć kad smo pričali, to jest juče kada smo se dogovarali, ja sam ti rekao hoćeš da pričamo o nečemu drugom, ti si rekao ej, ja bih volio da pričamo o ome i ja kao okej. To je to. Znači ja se trenutno bavim time iz razloga što postali smo roditelji i pre 4 nedelje, danas je tačno 4 nedelje. I to je toliko promenilo naš život i ja sam mislio da ne mogu više da volim Emu koliko sam je voleo pre nego što smo postali roditelji i onda u poslednjih ovih mesec dana je mnogo više volim nego što sam je voleo ranije. Znaš, i to mi je onda onako, srećan sam trenutno. Srećan sam. I onda sam preispitivao i gledao, pa onda ti neko kaže, kada postaneš roditelj, bit će teško u braku, više svađe, nemam pojma, ono. A nekako nas dvoje kao nikad nismo bili bliži jedno drugom. A i pre toga je bilo fantastično.
To sad možda se razvije neku teološku diskusiju, ali ajde, nećemo tim putem da idemo samo malo da začačkamo. Može, može, naravno. Evropski gledano, znaš li koliko je minimalno osoba potrebno za ljubav? Obično ljudi kažu dve, to nije tačno, potrebne su tri. Da bi ta ljubav mogla da pokaže onu svoju pravu blistavost, da ja nekoga volim, želim da budem s njim, lepo mi je kad sam s njim, ali sam spreman da on ljubav koju daje samo meni ipak podeli na nekog drugog. Dete ti je najbolji pokazatelj toga. Dete ti je test za to da se otkrije da li je ona prethodna ljubav između vas dvoje bila prava. Muškarac ako istinski voli svoju ženu, bit će spreman da svoju pažnju, svoje vreme, svoje lepe trenutke koje je mogao da ima samo s njom, sada podeli sa trećom osobom, sa detetom. I to je jedna dodatna dimenzija ljubavi. To je nešto neverovatno i kad postaješ roditelj, ja ih troje imam, to je neverovatna dubina ljubavi i zrelosti tog odnosa između muškarca i žene koji se nekako modifikuje kada dođe dete. Nažalost, ljudi su nekako ljubav sveli na tu posesivnost, na taj zavisnički odnos i onda kada dođe treća osoba, recimo dete ili prijatelj, neki oni gube strpljenje, gube kako bih kazao, onaj blagi i nežni lik lica i postaju nervozni i postaju ugroženi, barem u svojim očima i onda se taj odnos kvari. Ali malo pre si mi ukrao jednu rečenicu koju sam takođe hteo da kažem, a to je rečenica da zaista kada se desi venčanje, na primer, mnogi ljudi to smatraju ciljem svog života. I onda mnogo više ulažu u pripremu venčanja, ne samo materijalno, nego i intelektualno, emotivno ulažu mnogo više sebe u pripremu venčanja, nego pripremu jedne divne avanture ili jedne divne priče koja se brak ili zajedništvo zove. I možda je to jedan od sijaset razloga zašto naši brakovi ili odnosi pate, zato što mi u stvari ulažemo u nešto što je samo početak, kao da je kraj. I ti si jako lepo rekao, to nije početak, odnosno završetak nečega, to je početak u stvari jedne avanture koja je pozitivna, u kojoj rastemo oboje, je li tako? Evo sad ću ti reći samo jedan podatak koliko je to iskrivljeno danas, koliko ljudi više posvećuju pažnje tom početku, a ne trajanju. 30. godina čini mi se jedan na sedam brakova se završavalo razvodom. U Americi su ovo podaci. 60. godina jedan na četiri braka je, pod znacima navoda, doživljavao krah. 2000. godina 43% mislim da je u pitanju. A danas u nekim državama u Americi čak do 60% pa i malo preko toga ide ta crna statistika o broju razvedenih brakova. Ja lično mislim da je razlog taj što je filozofija današnjih ljudi, shvatanje njihovo današnjih odnosa u stvari potpuno mitologizirano i neispravno, neistinito. Jedan od mitova si ti sam pomenuo. Znači, brak je kraj, nije proces. Znači, to je čin, to je trenutak. Ne, to je proces u kome se izgrađujemo. Ali ima još dosta mitova o kojima bismo mogli da pričamo. Ajde pa, s obzirom da sam ja rekao ovaj prvi, nenamerno, na konto onoga što smo ti ja pričali, kaži mi koji su to još mitovi na koje treba da obratimo pažnju. Pa jedan od mitova koji je vrlo čest danas jeste taj mit da ona druga osoba treba da bude, kako bismo kazali, popravka celog mog života. To ti ona priča, imam jednu srodnu dušu na ovom svetu i cilj mog uspešnog života jeste samo da je pronađem i to je to. To je toliko nezrela misao, zato što ispada na kraju da sreća u odnosu dve osobe zavisi od dobrog izbora jedne osobe. A to je malo nelogično, složit ćeš se. Imamo dve ličnosti, dve individue, dve neke prošlosti iz koje su potekli, dve slobodne volje, dva očekivanja, dve ideje i nekih pretpostavki o braku i sada sreća to dvoje zavisi od dobrog izbora samo ovog jednog. Malo je smešna ta priča, tako da jednostavno to je velika, ja bih kazao, prevara u očekivanjima. Ne postoji jedna osoba na ovom svetu čiji dobar karakter, čija ličnost
može da izbriše i da neutralizuje moje mane karaktera, moje nesavršenosti zbog kojih ja imam i imaću problema u odnosu. I to je jedan mit koji mnogi ljudi prihvataju. Znači, mnogi ljudi kažu, još uvijek nisam našao onu pravu, onog pravog. Realnije je i ispravnije ne da nalaziš nekog pravog, nego da ti prava ili prav postaneš. Zašto je to realnije? Zato što mi se zaljubljujemo stvarno u osobu neku. Ali u stvari ćemo živjeti sa njenim karakterom. Ne samo s njenim likom, rupicom u obrazu, smeškom koji mi prija, koji mi onako stvara leptiriće u stomaku, nego s njegovim karakterom i s njenim karakterom. Zato je ova priča mit koju nam serviraju na televiziji, na internetu, u raznim časopisima, popularnim i tako dalje. Znači, ideja o srodnoj duši. Ima samo srodnih karaktera koji mogu dobro i bolje da funkcionišu. Ne postoji ideja o srodnim dušama, to je neka istočnjačka priča, kao i ove sada popularne ideje o blizanačkoj duši. To isto vodi poreklo iz jednog istočnjačkog fenomena koji stvari ne gleda onako moralno karakterno, što jeste suština života, nego energetski. I onda iz tog koncepta ljudi uplivavaju ovu priču i kažu postoji neko ko mi energetski odgovara. Jednostavno, život pokazuje da je karakter onaj koji stvara taj osjećaj koji mi danas nazivamo, ej, ima pozitivnu energiju ovaj čovjek. Dobar karakter, dragi mio lik, ljubaznost u postupanju. To je ono što stvara onaj pozitivan osjećaj. To su sve navedene karakteristike jednog čovjeka, odnosno karakterne osobine. Ako je čovjek osjećajan prema drugoj osobi, ako je zreo u komunikaciji, takva osoba svojim karakterom omogućava da ima dobre odnose. Ali ona druga osoba mora biti takva da bi bili srodni, da tako kažem, ili srodni karakteri. To je jedan isto jako popularan ovaj mit koji ljudi tako prihvataju i onda dožive krah kada naiđu na osobu u koju se zaljube, pomisle to je ta osoba i onda se sretnu sa realnim karakterom te osobe, manama, vrlinama i razočaraju se. Jednostavno, trebali bi da se razočaraju ne u tu osobu, nego u svoj mit za koju su se čvrsto verovali koji ih je doveo do razočarenja. Pre nego, izvini, aha, molim, izvini, samo, slobodno. Zanimljivo mi je ovo sve što si rekao o karakteru, o osobi, o ljubaznosti i toplini, brižnosti, jer to su poruke koje sam dobijao nakon našeg prvog podcasta koji smo objavili pre možda godinu dana. Nisam sad... Ili ima? Nisam najsigurniji. Ima više od 8 meseci. Ali to su poruke koje sam dobio vezano za tebe. Ljudi su mi pisali da si najbrižnija osoba koja je bila u podcastu, da toplota isijava iz tebe, da pričaš sa lakoćom i nežnošću. I to je prvi put da sam dobio tako mile i tople komentare o nekome koga sam intervjuisao. I to je bio i moj utisak kada sam završio razgovor. Prosto stvarno slušajući te, ono sad koristim mnogo tih prideva, ali stvarno kao med, tako sve fino, sve kao stvarno da brineš. I sada to kad može si... da bude ovako malo iluzija, znaš. Ali znaš ko će potvrditi da li jeste ili nije moja žena i deca. Da, sledeći podcast, svi zajedno. Svi ako možemo da stanemo u kadar. Ne, zaista su to bili komentari i sada kada si pričao, samo to me podsjetilo i vratilo me u taj period kada smo objavili razgovor i zaista sve što ti pričaš, zato su mi i zanimljivi toliko razgovori sa tobom, zato što je nešto što možeš da osjetiš da ti to živiš. Prekinuo sam te zato što... Ja bih samo nadovezao na ovo, da te uhvatim, da se nastavim na tvoju reč. Ja nisam bio takav uvek. Ja sam bio sušta suprotnost dok sam verovao u mitove. Ja sam očekivao onu pravu, bio sam grubijan, rešavao stvari kroz neku agresivnu komunikaciju, kroz dominaciju, ali me kroz vreme život naučio i neki principi duhovni, psihološki, da ne treba tako funkcionisati, da se treba menjati. I moj brak sa mojom suprugom, trzavice koje su postale, što je normalno u početku, neka neslaganja, su me najviše pokrenula da se menjam, jer istinski volim svoju ženu i želim da kažem da je budem mirna luka
život sa mnom, da je bude jedno odmaranje, a ne umaranje, ali takođe i svoje deci želim najbolje i zato sam se menjao. I ono što je radost u mome braku, što je moja žena iste filozofije, što nije ušla u brak sa anđelom, niti očekivala anđela, jer veruje da ni sama nije anđeo i zajedno smo rasli. To je jako dobra početna osnova. Tako da hoću samo da budem na ohrabrenje nekima koji možda kažu ja nisam nežan, ja nisam pitom, ja nema vajde od mene što običan narod kaže. Ne. Znači svi možemo da se menjamo, samo je potrebno da shvatimo da postoje neke duboke pretpostavke koje smo možda poneli iz kuće, iz društva, koje su netačne, neispravne i koje možemo ono u garbić, u đubre da zafrljačimo i da idemo sa nekim novim ubeđenjima i nekim novim mislima. Bog nam je dao razum da razmišljamo, da analiziramo i da promenimo svoje misli. Jednostavno, mi smo bića koja trebaju i moraju da se menjaju ako žele neke benefite života. Još jedan mit koji ja često vidim da je veoma problematičan je ideja da kada uđemo u brak, mi i onaj drugi, ili u odnos, upoznavanje i tako dalje, zajedništvo, mi i onaj drugi imamo iste očekivanja vezana za taj odnos ili iste očekivanja od tog odnosa. To je ogroman mit, veoma pogrešan mit. Mi, racio nas ubeđuju to svakako i veoma je racionalno to razmišljanje, mi potičemo iz različitih porodica gde je komunikacija bila različita, gde je broj ljudi u porodici bio različit, gde su različiti temperamenti ljudi bili, možda različita neka duhovna pozadina te porodice iz kojih smo potekli, možda različiti po pitanju političkih ubeđenja, verskih opredeljenja, filozofskih pogleda na svet, ko zna čega sve ne. I neracionalno je da mi iz tako različitih sredina imamo potpuno ista očekivanja. Pazite sad ovo. Čak i kada kažemo i složimo se ovako javno, obrazložimo neke svoje stavove i čak kažemo, e da ja mislim ovo, e ja isto to mislim, vrlo je verovatno da ti pojmovi koje koristimo u našim referentnim okvirima ne označavaju isto i neka praktična situacija u životu će pokazati da u stvari mi nemamo isto očekivanje. Tu su zanimljiva ta neka neizgovorena pravila i neke nesvesne uloge koje ljudi imaju u svojoj glavi, kako samih sebe, tako i onih drugih. Ta neizgovorena očekivanja se izgovore onda kada budu prekršena. Ili ta neka neizgovorena pravila, bolje rečeno. Znači, ja znam gde se stavljaju čarape, to nikada nisam izrazio, to je pravilo u mome umu, međutim, kada onaj drugi prekrši to pravilo, ja verbalizujem i ljutim se zbog toga. Ako se desi da otkrijemo razliku u tim nekim očekivanjima, u tim nekim neizgovorenim pravilima koje su u nama još iz porodice, najbolja stvar koju možemo da uradimo za taj odnos jeste da pričamo, da to verbalizujemo, da to iznesemo napolje i da kad postanemo svesni da smo nešto uneli u brak i svoje prošlosti i svoje porodice matične, onda možemo zajednički da krenemo da preoblikujemo taj scenario u umu, ta neka očekivanja i da gradimo nešto što je pozitivno, što je ispravnije, što je bolje i usaglašenije sa tim dvojcem, ne samo sa jednim od to dvoje. Tako da to je isto česti neki mit koji ljudi imaju i koji ih ometa u razvoju dobrog odnosa. Možda, ajde još dva neka mita koja su najčešće, ima ih sigurno još više, ali ja sam naveo samo one za koje smatram da jako velike probleme prave ljudima. Recimo, ljudi kada ulaze u taj odnos ili u brak, oni imaju očekivanja da će kada uđu u brak sve postajati sve bolje i bolje nego što je bilo pre toga. Naprimjer, zabavljali su se ljudi, upoznavali, družili godinu dana i sve je bilo super zajedno na neku fudbalsku utakmicu, zajedno u pozorište, zajedno na neki dobar događaj ovde, onda sve je super u nekoj zoni komfora. Međutim, kad se odrede da budu potpuno zajedno, da pripadaju jedno drugom, krenu stvari malo da se menjaju i bivaju malo negativne u komunikaciji, u nekim stvarima i ljudi kažu nije to to, pogrešio sam izbor osobe. Inače da nisam, ne bi krenulo ovako po zlu. To je jedan mit. To je potpuno pogrešno očekivanje od braka. Realnost je sasvim suprotna. Kada krene po zlu ili krenu negativne stvari da se dešavaju, to je blagoslov.
to je najradosniji trenutak, jer se otkrivaju mane jednog i drugog, otvara se polje ogromnog rada, ogromne mogućnosti za promenom, i kada su ljudi zreli i vide te probleme, kažu hajde da radimo, e onda nakon te negativnosti i neprijatnih situacija i scena, kreće da se gradi nešto što će na duže staze dovesti ili doprineti pojavi nečeg predivnog, a to je jednoj harmoniji u odnosu. I onda iz negativne situacije u negativnu situaciju koja treba da budu sve blaže, sve ređe kako napredujemo kroz brak, gradi se to pravo zajedništvo. Ali ako vi verujete u mit da neće toga biti u braku, vi ćete vrlo brzo napustiti pri prvoj negativnosti nekom koškanju, da tako kažem, međusobno. Tako da i ovde vidimo koliko je takva vrsta mitova opasna. I jako bitna stvar, ta ideja da onaj drugi treba da me upotpuni i da reši sve moje probleme koje sam ja imao ranije kada sam bio sam ili kada sam bila sama, imala sam možda lošu porodicu i sad će onaj drugi da dođe u moj život i sve to da promeni. To je takođe mit, jako krupan mit, zato što mi zaboravljamo da brak ne leči ličnu bol, brak ne može da leči onu psihološku usamljenost koju mi imamo i koju nismo pobedili, jer nismo nezavisni postali od nekih ličnosti koje su nam ličnosti sigurnosti, kako bismo ih nazvali. I mi kada uđemo u brak nepromenjeni, mi ćemo zapravo biti pijavice za onog drugog i vrlo brzo ćemo mu se smučiti. Dakle, moramo da rastemo kao ličnosti da bi ušavši u spoj ili zajednicu sa još jednom zrelom ličnošću imali taj blagorodan dobar odnos. U suprotnom, doći će do tog nekog zavisničkog odnosa i loše osobine koje su i dalje u nama, podrivaće taj odnos i to zajedništvo. Tako da baš zbog toga se slažem s onim što si kazao, dan venčanja ili trenutak kada krećemo zajedno nije ostvaren cilj, to je samo početak i mi onda krećemo polako kao hrabri radnici tuđe i svoje sreće da gradimo taj kvalitetan odnos. Pre nego što te pitam koje su to potencijalna rešenja i kako možemo da sačuvamo, poboljšamo, ulepšamo naš brak, rekao si za razvod, naveo si nekoliko podataka, stopa razvoda u Americi. I kada smo mi došli ovde pre godinu i po dana, prvi put sam recimo čuo za termin baby daddy, što je kao otac moje bebe, što je ovde potpuno normalizovano, to je da ako devojka zatrudni, oni se dogovore da će ostati drugari ili u dobrim odnosima, ali ne stupa se u bračne vode i tako dalje. Kod nas to malo postaje opet verovatno i normalno. Znam da dosta ljudi se budu u vezi, ne znam, 3-4 meseca, devojka zatrudni, venčaju se pre nego što se ona porodi. To je nekako postalo kao normalnost, pa onda sada već polako i kod nas je sve manje i manje sramota da se razvedeš. I nekako kada se, ako neka žena se razvede ili muškarac, pa ono kao mi mu aplaudiramo, kao bravo, odličan potez. I kao da negujemo to odvajanje od odnosa. Kao da je to nešto zdravo i normalno. Koje je tvoje mišljenje, šta misliš stvari da je razlog normalizaciji i prihvatanju toga kroz period u poslednjih 50 godina? Jer svi mi znamo i one priče, eto, baba i deda nisu se ni poznavali i venčali ih i oni ostali 80 godina i deda kaže srećan sam, znaš. A sada kod nas je svuda, pričam u svetu koji ja znam, a to je ovde Kalifornija i to je Srbija i Balkan, drugačije su pravila, ali mislim da idemo, da kod nas u stvari se ide u tom pravcu gde je normalno da se razvedeš, normalno je da samohrani roditelji, kao da to nije nešto što cepa i našu ličnost i utiče na našu decu i zatim utiče i na kulturu koju mi razvijamo. Jer nekako imam utisak,
sad mi se otvaraju mnogo misli, pa ti se uhvati za ono što ti bude interesantno najviše, ali imam utisak da ne vidimo svoju odgovornost u rezultatima koji će doći u narednih 10, 15, 20 godina, već vidimo to kao, eto, pa moji roditelji ili eto, oni su živjeli u boljem vremenu, a niko da kaže, čekaj, ajde da se sada organizujemo da napravimo to bolje vreme, da izlečimo ovo vreme. Znaš, opet ovo je sad u skladu sa onim što sam, kako sam ja odrastao u kući, kako su mene moji roditelji vaspitali, ali imam utisak kao da većina ljudi koje bude slušala će se prepoznati i reći pa to jesu prave vrednosti, ali kako? Jesi primetio možda, sad bi se uhvatio za to što si pomenuo, jesi primetio možda da su u tom nekom konceptu koji je bio pre 100 godina, gde su roditelji birali svoje deci supružnike, da su brakovi trajali mnogo duže nego danas. Ja znam da je to neka kulturološko očekivanje tada bilo i takođe znam da su žene svašta trpele jer nisu imale alternativu, slažem se sa tim i uračunavam i to kao razlog, ali zanimljivo je kad pitaš te stare ljude, ja sam imao dedu i babu koji su 65 godina bili zajedno, doživjeli su zajedno u braku i imali su zaista jako dobar brak, i mnogi njihove kolege, rođaci i tako dalje takođe, ali i njihovi roditelji, još stari, njima su roditelji nalazili supružnike. I kad ih pita šta se desilo, kažu, pa zavoleli smo se. Kako to možeš da zavoliš nekoga? Kako to može da se desi ljubav s nekim koga ti nisi izabrao? A kako to danas ja biram nekoga, nikome ne tera da ga izaberem, a onda taj odnos traje jako kratko i ja tu osobu zamrzim kao da mi ga je drugi izabrao. I si razmišljao nekad o tome? Zašto je to tako? Potpuno je kontradiktorno, plus na ovo sve što si sada rekao, se iz jednog braka ulazi u drugi, gde se ponavlja isti princip i gde se stiče on možda i to uverenje, eto, nemam sreće, magnet za budale, znaš, ono sve ostalo što se priča kao izgovor. Ja imam neki odgovor, dovoljno sam razuman, neću tvrditi, to je ono u svemiru pravilo. Jednostavno, za sad mi je to neki odgovor koji sam primetio i koji mi deluje kao logično objašnjenje tog nekog čudne neke razlike u ovome što sam prethodno kazao. Ja mislim da je ljubav mnogo više delovanje nego osjećanje. Ti ljudi su dobili nekoga ko će im biti muž. I onda su u zajedničkom životu, u zajedničkoj službi, zavoleli jedno drugo, praktično. Znaš, ono, ima tamo u onom mjuziklu Violinista na krovu, ili kako se već beše zove, kad žena pita muža, odnosno muž ženu, voliš li me? A ona mu kaže, pa perem ti veš, pa čuvala sam našu decu, pa pomagala sam ti, ne znam da li te volim. Ali da li me voliš? Pa valjda te volim, ne znam. A mi danas stalno govorimo u ovom našem modernom konceptu volim te, volim te, volim te, a u stvari mi delima ne pokazujemo to baš, nego se često ispostavi da mi volimo onog drugog samo zato što nam on stvara neki fin osjećaj, neki osjećaj ispunjenosti. A kada on to ne stvara, ili kada stvara drugačiji osjećaj, mi onda prestajemo da ga volimo. To je u stvari znak da današnja moderna ljubav ili poimanje ljubavi je potpuno egocentrična ljubav. I to nema veze sa ljubavlju. Znači, danas prirodni prijatelji, A i B osoba, muško i žensko, dođu u zajedništvo, birali su jedno drugo, dođu u zajednički dom koji su iznajmili ili kupili ili napravili, sagradili i posle kratkog vremena prirodni prijatelji postaju neverovatni neprijatelji. A imaš prirodne neprijatelje, mačku i miša postaviš u istu kuću, oni se srode vremenom. Kapiraš? A mi ljudi koji imamo razum, prirodni prijatelji u isti dom staviš, oni vrlo brzo postaju neprijatelji. Jedino razumno mišljenje za mene ili ideja, tumačenje ove cele priče je da je to zbog toga što mi imamo pogrešnu koncepciju ljubavi, što nam je ljubav pre svega osjećanje, a ne načelo. Načelo, moja odluka, postojana odluka, da kako god se osjećao, želim onu drugu osobu da usrećim, želim da joj ne učinim pakao od života, želim i zbog toga i da se menjam, ali naravno i ta druga osoba
s druge strane će to isto trebati da uradi ako će odnos biti kvalitetan. Tako da mislim da je tu takođe na tapetu i još neki mit koji kvari našu zajedničku sreću. Samo da se ogradim da ja nisam za pristalica toga da treba neko da nam bira brak. Isto, isto. Ali mislim da je jako kontradiktorno i zanimljivo da nikad bliže nismo jedni drugima, nikad više mogućnosti i opcija imamo ispred sebe i od, ne znam, društvenih mreža do bezbroj kafića, ne znam, parkova, gde god se ljudi upoznaju, a nekako smo usamljeniji nego nikad više. Ajde, sada da tako kažem, to je nekako kako meni izgleda. Nisam čitao nikakvo istraživanje, niti ovo naučno nešto što sam izgovorio, ali tako mi deluje. Da smo od te neke potrebe, kao što si rekao, mi imamo prirodnu potrebu da smo povezani sa nekim, od te naše potrebe da se povežemo sa nekim, smo napravili toliko mogućnosti da više se ne hvatamo ni za jednu mogućnost, ili smo sve ili ništa. A ti si ponudio jedno, ajde da počnemo da pričamo malo o rešenjima. Kod tebe na društvenim mrežama, na Instagramu, i želim da pozovem sve ljude koji te još uvijek ne prate da te zaprate, jer u jednostavnim rečenicama objašnjavaš veoma komplikovane stvari i to je ono što mi se dopada, tako da ti ja pošaljem nekad u inbox ono kada me nešto zagolica. Rekao si jednu super rečenicu koja kaže, opet parafraziram, neka svako daje ljubav, a ne daje zahteva. Da bi to moglo biti jedno od osnovnih načela. I meni odmah u glavi bilo kao, ovo je baš kao u situaciji u kojoj je svako pobednik i u kojoj ima smisla graditi zajedničku priču, kada bismo se više fokusirali na davanje, a ne na zahtevanje. Pa ajde da sada, pošto si to napisao u nekih 8 reči, ajde da mi ispričaš malo koja je to dublja pozadina tog načela. Pa to je mnogo moćno načelo. Mi često, kada razmišljamo o tom nekom budućem odnosu, ako još uvijek nismo u njemu, ili ako jesmo u njemu, pa razmišljamo o samom tom trenutnom odnosu, mi uvijek razmišljamo kao sebična ljudska bića u tim nekim sebičnim terminima. Ja želim od njega ovo, ja zahtevam od njega ono, ja očekujem od njega ili od nje ovo. A pritom ni malo nema onih stvari koje ja očekujem od sebe da dam onoj drugoj osobi. Da bi taj odnos bio srećan, stvari moraju biti obrnute. Sve što želiš, to ti je ona Hristova rečenica poznata, ono pravilo života, zlatno pravilo života. Sve što želiš da tebi drugi čine, čini ti drugima. To je suština života. To je suština ljubavi. Znači, ljubav ne traži svoje, kaže tamo negde u onoj himni ljubavi poznatoj od apostola Pavla. Znači, ljubav ne traži svoje, prava ljubav daje. Ona traži što je drugog, ona nalazi radost da svojim angažmanom, svojim trudom, svojom načelnom posvećenošću usrećiš onog drugoga. Kada tako, to nije mazohizam, da se razumemo. Ti imaš svoje dostojanstvo, ti imaš svoje samopoštovanje, ali ti nalaziš veću radost u davanju negoli u primanju. Ali normalno, ljubav se i prima i onda je to ona kompletna stvar. Ali da bi jedan odnos bio srećan, postoji jedno kratko pravilo koje obe osobe moraju da ispoštuju da bi zajednička sreća ono eruptirala. A to je i jedan i drugi treba da se trude da daju onome drugome, a ne da zahtevaju od onog drugog. Viktor Frankl je kazao da su najnesrećniji ljudi, ljudi koji su životni očajnici, on ih je tako nazvao, ljudi koji očekuju od života, očekuju od drugih, a nisu spremni da daju. I on kaže, problem današnjeg društva, jako je to dobro analizirao, kaže, problem današnjeg društva je što smo mi posvađani sa konceptom odgovornosti, sa konceptom toga da mi rešavamo rado zadatke koje nam život daje u naručje. Znači, život nam postavlja neke zadatke. Evo tebi jednog zadatka u naručju. Dete, sin, vodi računa o njemu. To je nešto što ti je dato u ruke. Ti si životni očajnik, kako kažeš, ali ja sam želeo više slobode, želeo sam ovoga, želeo sam onoga. Tada si najnesrećniji čovek. Međutim, ako imaš dete, dobio si jedan
Naravno, deca nisu samo zadatak, oni su nešto najdivnije na svetu, ali svakako jedan veliki zadatak i jedna velika odgovornost. Kada tu odgovornost shvatiš kao radost, radosnu priliku, onda ti tek možeš da uživaš u životu. Evo danas jednog zadatka, evo sutra drugog zadatka. Radiš, izvršavaš te svoje zadatke i živiš srećno u životu. Problem nas danas, kada gledaš ovo 30. godine, što smo pomenuli 60. 2000. 2020. godina, sve gore i gore su, gore i gore je statistika razrušenih odnosa. Zašto? Pa ima jedan logičan razlog. Zato što mi idemo ka vrhuncu jedne sebične filozofije koja nam se od svuda odašilje, propoveda, proklamuje, živi za sebe, doživi onu zavisničku sreću, dopaminsku sreću, od pačeta čokolade do nekog dobrog filma, ali nemoj da budeš srećan. A čovek koji je srećan, on možda se obraduje u svakom sekundu svog života, čak ta radost može da opstane i u teškim okolnostima. Mi danas živimo u generaciji koja je neobuzdana, koja želi sve odmah i sada, i takođe generacija koja je posvađana sa odgovornošću. Kada budemo imali malo više samokontrole i kada budemo više voleli odgovornost, onda ćemo veću radost imati u životu i naši odnosi će se promeniti na bolje. Ali i zadovoljstvo, lično zadovoljstvo života. Ima jedna super rečenica, kaže, ljubav je jedina stvar koja se uvećava kada se deli. Tako je. To me sad je podsjetilo na ovo što si pričao. Ali pre nego što nastavimo sa rešenjima, spomenuo si teške okolnosti i bilo bi naivno pričati o zdravom odnosu, laganju, ljubav i sve što smo ti ja sada pričali, a da se ne spomenu najrazličitiji faktori koji utiču na to kako ćemo se mi osjećati u toku dana, kako ćemo mi reagovati. Mislim da je to jedan od ne znam, finansijskih faktora do stabilnosti, kako se mi osjećamo sigurno u našim životima, koliko se stabilno osjećamo, do naših zadovoljstava, našeg izbora posla, karijere, sada dalje prijatelja i tako dalje i tako dalje. Kako izbalansirati ili kako odgovoriti na sve te faktore umesto odreagovati? Jer, znaš, na početku sam ti rekao, mi delujemo iz tog nekog našeg osjećaja, danas se ne osjećam baš dobro, pa ću ja malo tebi da pokvarim dan. Ili, znaš, ali kada se unapred odrede neki principi, neka načela o kojima ti pričaš, onda ja neću samo odreagovati zato što je to moj loš dan i sada ja mogu da budem bezobrazan prema moje ženi. Nego ću izabrati opciju da kažem, ok, danas mi je težak dan, ali imam, tu je moja žena koja možda me sasluša ili koja, zbog koje ću da budem zahvalan danas. Pa, znaš, kako sve te spoljašnje faktore, zapravo rekao sad i da živimo neobuzdani, da želimo sve sad i odmah. I to isto stvara ogroman pritisak. Znaš, i ta neka idila braka, sad sabiram svoje misli samo zato što... Ja ne, ovaj u kažem... odličnom pravcu, u odličnom pravcu ti idu misli, a suština toga kako razmišljaš i kako se pitanje kreira kod tebe je sledeća. Kako i pored negativnih okolnosti živeti jedan kvalitetan život? To se mnogi ljudi danas pitaju. I intuitivno i teoretski promišljaju i tako dalje, ali život nam daje odgovor na to. Znači, nije sreća para puna vreća, kaže Merlin, to znaju oni što imaju. Znači, iskustva ljudi pokazuju da čovek može sa malim da bude ekstatično srećan, a takođe i pored izobilja da bude duboko nesrećan. Imaš onu poznatu rečenicu, sreća je stanje uma, a ne okolnosti. Imaš onu sliku, žena u ružičnjaku drži jednu ružu, odnosno i okružena gomilom ruža, ona onako nesretna spustila glavu dole, a jedna druga žena našla na ulici ružu i ono skače do neba, raduje se kako je divan cvet, može da ga miriše. Ili ona druga slika,
Dečak stoji na prvom mestu na onom postolju, podijumu, tužan, onako razočaran, možda nije postigo najidealniji rezultat, teo je da pobedi s većom razlikom, a imaš onoga na trećoj poziciji, on skače od radosti. Znači, nisu okolnosti te koje nas čine ili ne čine srećnima, jednostavno sreće je stanje uma i pre nego što poželimo da nam se život promeni da bismo došli do sreće, mi bismo shodno onome do čega i nauka došla, do čega nas i život dovodi, trebali bismo da poželimo da se mi promenimo. Ja sam bio do svoje 18. godine čovek koji se onako bio je nasmejan, branio sam se osmehom, vrlo humorističan i tako dalje, ali sam se mučio s onim pitanjem zašto? Zašto ovo? Zašto ono? Nije mi najsjajniji život bio, izbjeglištvo, razvod roditelja, razne neke situacije u životu teške koje su me lupale po glavi i ja sam se stalno budio sa pitanjem zašto? Zašto? Zašto ono? I sažaljevao sam se. To je jedan pakao koji sam ja već preživeo, a to je pakao samo sažaljenja. Ne postoji gori otrov od toga za našu samo sažaljenje i ogorčenost. Ta dva kad spojiš, to ti ono, nema tih para koje mogu da te spasu od toga ili tih nekih doživlja koje možda doživiš koji mogu da anuliraju ova dva otrova. I stvari su se promenile, recimo u mom ličnom iskustvu kada sam ja promenio duhovnu perspektivu. Spoznao sam neke stvari, upoznao sam Boga, tu realnost duhovnu, shvatio sam da sam ja u stvari jako blagosloven čovek. Da mogu da budem srećan čak i kad se probudim s bolom u zubu. Ne sad ono ludački, ekstatično srećan, ali da mogu da imam radost života koja je duboka. Ide dalje od mojih gustativnih ćelija, dalje od mojih očiju, dalje od moje površine kože. Či to je ona sveukupna radost. Mi smo za tu radost stvoreni, takav život treba da živimo, a ne od fiksa do fiksa. Razumeš? To nije za nas. Jednostavno, iskustva ljudi koji se fiksaju srećom, pokazuju da to nije nešto što je idealan život. Mi trebamo da postanemo srećni i radosni ljudi, a to možemo evo sad s ovim stanjem u kome se zatiče svako od onih koji slušaju, pa i ti i ja. Nemamo još ono što bismo hteli, a fali nam i ovo, već sad ja mogu da budem srećan. I u stvari bogatstvo, duhovno, psihološko bogatstvo, nije da imaš nešto da dosegneš još nešto da bi on da bio srećen. Nego je duhovno bogatstvo i psihološko bogatstvo naučiti da budeš zadovoljan sa onim što sada trenutno imaš. U tome nam može pomoći svest o tome koliko je to nezasluženo sve što dobijamo. Ja ne moram da imam, ja bar tako razmišljam, ja ne moram da imam tu ženu koja je predivna žena pored mene, sa svim manama, kao što ih i ja imam, ali je divna, zaista. Ja ne moram da imam tu decu, a dobio sam ih na dar. Zašto da ne zahvaljujem? Zašto da ne promišljam o tome koliko je to nezasluženi blagoslov i koliko je to predivan poklon koji mnogi nemaju? E kad tako promenim ploču, odjedan put kreće sreća i radost. Još pre nekih pola sata si spomenuo duhovne i psihološke principe koji su tebi promenili život. Koji su, ajde da pričam malo o tim principima, da ponudimo još neka dodatna rešenja, jer ja kad često pričam o Emi, vidim da uhvatim sebe da to zaista zvuči kao nešto što je idealno, kao nešto što nema nedostataka, znaš, i onda uvek se setim toga da mi zapravo kada smo počeli prvo da se zabavljamo, Ema je onda dolazila iz Amerike u Srbiju, onda bi bila 3 nedelje, pa onda se vrati u Ameriku pa radi, pa onda opet dođe u Srbiju na mesec, 2, 3, pa onda se opet vrati u Ameriku i nekako mislim da nas dvoje u početku nismo ni imali vremena da se svađamo, da prolazimo kroz te neke najnaivnije, da kažem, svađe, znaš, nego smo, jednostavno smo bili željni jedno drugoga i hteli smo najbolje iskoristimo vreme. I to je nekako postalo navika da i dan danas kada uđemo u neki argument, kada je danas donosimo bitne odluke koje utiču itekako na naš život i nije sve sada med i mleko, ali mi razgovaramo o tome. Mi nikada ne kažemo mrzim te ili ne psujemo jedno drugo, ne vičemo jedno na drugo. Iz prostog razloga što mislim da smo od tog samog početka postavili ta neka nepisana pravila
Jer smo tako bili jedino u mogućnosti. Znaš, nema, ne možemo se svađamo. Ne mogu ja sad se naljutim i kažem neću pričam s tom dva dana, a ona ide za 15 dana u Ameriku i ne znam kada ćemo ponovo se vidimo. Znaš, iz tih okolnosti smo pronašli neki dobar način da komuniciramo. Znaš, i onda je to, imamo to neko standardno pitanje kad god je neki argument, kad krene razgovor i sad više ni ne znam šta pričaš, jedno drugo pitamo, ne znam, ko se prvi sjeti, kao u kom pravcu ide ovaj razgovor, šta želimo od ovoga. I onda oboje stanemo i kao, aha, okej, znaš, kao, nismo neprijatelji, volimo se, ajde da rešimo ovo na najbolji mogući način, znaš. To kod nas pije vodu, da kažem, i to sam teo da podelim, ali mnogo me zanima koji su to duhovni, pa onda ajde da pređemo i na psihološke principe koji su tebe promenili. Vidiš, sad si rekao jednu zanimljivu stvar, znači ti kad pričaš o Emi, deluje kao da je idealna, fenomenalno si sad stvar rekao, ja sam se naježio, deluje kao da je idealna, a ti znaš realno da ona nije idealna, je tako? Onda tu imamo jedan princip, jako moćan princip. Znači, nema idealne osobe, ali postoji idealna perspektiva te osobe. Znači, naočare treba da budu idealne. Nema savršenih ljudi, svi smo grešni, svi smo nesavršeni, svi smo s manama, svi imamo ohoho, dobrano da se tek tešemo i klešemo. Znači, nema savršenih, nema idealnih, ali ima savršenih naočara tog pogleda na svet, te prizme kroz koju sve posmatram. Ako ja imam očekivanje da ima savršenih i projektujem tu savršenost u neku devojku koja mi se svidela ili nekog momka ako sam žensko, ja u stvari projektujem svoje očekivanja na njega, idealna, savršena, i kad uđemo u zajednicu, upoznamo se, uđemo u brak, i ja onda shvatim, e pa ovo je u stvari on. Skinem te neke pogrešne naočare i vidim jednu realnu osobu sa manama, i onda šta većina ljudi uradi? Razočara se. Umesto da stavi druge naočare, ispravne naočare, ne treba da ostavlja tu osobu. Znači, ta osoba je s manama i vrlinama kao što si i ti s manama i vrlinama. Jednostavno baciš te nepotrebne, glupe i potpuno ono neadekvatne naočare i staviš one idealne naočare, one prave istinske naočare, naočare istine. A naočare istine tu osobu gledaju na ispravan način. Ona ima i vrline, ima i mane. Ona nije savršena, ali ti sada ni ne očekuješ da bude savršena, jer ti te iste naočare kažu da ni ti nisi savršen. Da i ti ohoho moraš da se menjaš. Znači, jedno vrlo bitno pravilo. Nemoj da očekuješ od nekog drugog nešto što ni ti sam ne možeš da daš. A i ako možeš sam da daš, nemoj opet to da očekuješ od njega, jer si možda ti sposobni emocionalno i intelektualno od njega za to. I onda treba da mu služiš tim kapacitetima koje imaš, da i on dostigne taj tvoj nivo, a ne da ga odbaciš kao neku neadekvatan izbor. Nije to ta idealna za kojom sam tragao. Znači, jednostavno trebamo da pre svega mi budemo srećni, mi kompletni, mi ostvareni, da bi taj spoj dve kompletne, već ostvarene osobe mogu da da tu jednu čudesnu, tajnovitu, novu celinu, kad dvoje postaju jedno. To je neverovatno. Znači, ne mogu dve polovične osobe, dve osobe koje žele da se udave onoj drugoj, da u nekom zavisničkom odnosu budu, ne mogu da ostvare to predivno zajedništvo koje se brakom zove, jer onda će to biti neko pijavično stanje, neki zavisnički odnos gde se dvoje oslanjaju ovako jedno na drugo i kad se jedan pomeri, ovaj drugi pada. Niti taj idealni odnos treba da bude ono, imaš slovo A, znači osobe imaju slabo samopoštovanje, imaju jak zavisnički odnos, imaš slovo H u tom odnosu, to su dve osobe koje imaju slab zajednički identitet, a imaju jake te neke individualnosti. Ni to nije idealan način kako ćemo da upotpunimo sebe. Idealan način je jednostavno, da kažem, taj odnos gde su ljudi i jaki sa tom nekom ličnom pričom, nekom individualnošću, nekim ličnim samopoštovanjem, i mogu sami da funkcionišu, mogu sami da postoje, ne treba im niko drugi, ali iako su nezavisni, odlučuju da uđu jedan
međuzavisni odnos, to ti ono slovo m otprilike može da se predstavi slovom m, latiničnim i ćiriličnim, gde se oslanjaju čvrsto na pod, znači jedno i drugo su individue, ali takođe biraju, iako mogu jedno bez drugog, da ipak budu jedno sa drugim. Poštuju se, očekuju od onog drugog isto ono što i očekuju od sebe i taj odnos je jednostavno kvalitetan. Kada tako funkcionišemo u odnosima, onda jednostavno sreća i radost budu prirodna stvar koja se desi. Znači onaj o kako to kažemo lepša polovina i sve to nije dobro. Mi moramo pa, biti celi. Moramo biti celi. Ako hoćeš, evo ti recimo, pošto je meni teologija jedna druga strana medalje kojom se bavim pored psihologije, trenutno je studiram, ti kad posmatraš hrišćanski koncept braka, kaže dvoje će postati jedno telo, ali dvoje koje su već celina, već su ostvareni, već su radosni, dve cele osobe postaju jedna nova. Znači nisu u nekom zavisničkom odnosu, onaj drugi nije moja druga polovina bez koje ja ne postojim. Ne, ja već jesam srećan, ja već jesam samostalan, zadovoljan i samo takvi kad uđemo u odnose, to je garancija da možemo imati dobre odnose. Ako uđemo polovični i projektujem svoju sreću u onog drugog i kažem onaj drugi će me upotpuniti, znaš kako se to obično završi? Mržnjom. Zašto ga mrzimo, a volili smo ga nekada? Pa zato što smo postali svesni da on nije upotpunio nas, da nas nije usrećio, sebično smo mu prišli, sebično smo ga kobajagi zavoleli, zato ga sad sebično i mrzimo. To nije dobar način kako dvoje treba da uđu u taj neki svoj odnos. Tako da ni psihološki gledano sva istraživanja pokazuju da bi taj odnos bio dobar. Zaista je to tačno. Dve osobe treba da budu čvrste, samopouzdane, da imaju samopoštovanje, jer kad imaš samopoštovanje ti onda možeš da poštuješ onog drugog. Kada si stabilan, onda i taj odnos jeste stabilan. Sutra da. Sad sam se setio trenutno jedne misli, ne znam koliko je tebi i tvojim gledalcima poznata Carol Dweck, ja je često pominjem u mojim predavanjima. Ona je jedan razvojni psiholog, čini mi se, sa Stanforda. Ona je napisala jednu knjigu koja je baš bila par godina unazad prodavana. Zove se Mentalni stav. Ona u toj knjizi govori o tome koliko je važno da shvatimo da možemo da promenimo svoj stav koji imamo. I ona tu sučeljava dva neka mentalna stava koja postoje, razvojni i drugi se zove granični ili u smislu zatvoreni, zaključani mentalni stav, gde ja ne mogu da se menjam, takav sam kakav sam, a ovaj razvojni polazi od pretpostavke da jednostavno mi ljudi možemo da se menjamo. I ona kada razmišlja o uticaju mentalnog stava na život, ona u toj knjizi diskutuje i o razlici ova dva mentalna stava kada je i odnos u pitanju. I ovako kaže. Kaže, ljudi koji imaju taj zaključani mentalni stav, oni smatraju da su oni nepromenjivi, da su dati, zadati, uklesani u kamen, da je partner zadat, dat, uklesan u kamen. I treća stvar, oni smatraju da je odnos ili dobar ili nije. Ne može biti drugačiji nego što je sada. A s druge strane, ljudi koji imaju razvojni mentalni stav, oni veruju da su oni skloni promeni i mogu da se menjaju, partner može da se menja i odnos može da se razvija. Ovi ljudi sa tim ograničenim ili zaključanim mentalnim stavom, oni nalaze radost u uspehu, u osjećaju, u postignuću, a ovi ljudi na sva tri nivoa se raduju progresu, napretku, i razvoju. Ja mislim da je ovo u skladu više sa realnošću. Mi treba da imamo takav stav mentalni, da shvatimo je, ja sam s manama, ali mogu da se menjam. Ona je ili on s manama, ali može da se menja ako hoće. I naš ovaj odnos, iako možda sada ne funkcioniše dobro, ukoliko budemo hrabri, ukoliko budemo zreli i željni da se menjamo, i odnos se može promeniti. I to su istraživanja i pokazala. Tako da trebamo taj ispravan stav da imamo.
Spomenuo si, sad moram malo da te vratim, mnogo mi se dopada ovo, ja volim sve vrste podela i sve kategorizacije moguće, jer mi onda daju mi jasnu sliku. Lakše se snalazimo. Da, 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 prosto se popunjava se cela ta priča. Rekao si, onda smo voleli nekoga, pa smo ga onda na kraju i zamrzeli, jer smo imali neka očekivanja. Da li misliš da je stvarno taj put od ljubavi do mržnje moguć? U smislu, mislim, kod tebe sam vidio i citat o sebičnosti pre par dana, vezano za to da ljudi koji su sebični ne mogu da vole ni drugi, a zato što ne vole ni sebe. Da li misliš da je tu možda posredi da smo mi voleli ono kako su drugi ljudi učinili da se mi osjećamo, pa kada su, kao da nam daju neki napitak ljubavi, kada su prestali da nam daju taj napitak ljubavi, mi smo počeli zapravo da ih mrzimo. Da li misliš da je to bila ljubav upućena ka njima, ili samo taj osjećaj nepotpunjenosti koji je odjednom bio izdrživ? Da, ja mislim da je to posljedica pogrešnog očekivanja, znači tog nekog, ajde da kažemo, mita koji smo imali, a to je onaj drugi će me upotpuniti. On će ispeglati sve stvari u mom životu i on će mi uvijek biti tu da me ufiksa, pod znacima navoda. I kada fiks ne radi, ja ga zamrzim. Jer ja sam u taj odnos i pobegla od ispraznosti da bi me on upotpunio, jer sam sebično pristupio ili pristupila. Sad kad toga nema, odvratan mi je. Isti je kao i ostali, isti je kao i ja pre toga, znači nije mi dao sreću, onda ga ja mrzim. Ja sam ovdje napisao, ako na to misliš, na Instagramu, svako mora da odluči hoće li hoditi u svetlosti kreativne službe drugima ili u tami razočarajuće, odnosno razarajuće sebičnosti. To je rekao Martin Luther King. Ja mislim da je to odgovor na to pitanje. Znači, mi imamo dve opcije. Ili ću da uđem u odnose sa željom da usrećim onog drugoga, a kada tako dajem, kad ljubav pre svega daje, ja ću izobilno primiti. Izobilno. Nesrazmjerno onome koliko sam dao. Obično tako bude. Ali ja drugu opciju isto imam. Kao sebično ljudsko biće, ja mogu da izaberem da hodim u tami razarajuće sebičnosti. Jer sebičnost ne razara samo onog drugog. Sebičnost pre svega razara mene samog. Ta neka sebična očekivanja, želje, one me umaraju i izjedaju. Zato ja kažem, najradosniji ljudi na ovoj zemlji su sluge. Ali ne u negativnom smislu. Mi odmah kad pomislimo na sluge, mi odmah nisu srećni gospodari na ovoj zemlji. Srećne su sluge. Mi svi treba da budemo radosne sluge sreće onih drugih. Jedino tada doživljava onu najcelovitiju, najsveobimniju, sveobuhvatniju, kako god hoćeš kaži, radost koja se vraća kao bumerang nakon što smo cele sebe dali. I to imaju u svom iskustvu mnogi oni ljudi koji su iskusili takav način života. Dok god očekujemo, dok god tražimo, dok god pijemo kao pijavice od drugih sreću, bit ćemo tužni i razočarani. To je neko moje ubeđenje. Da, kad si rekao sluge, jeste, on mene odmah asocira ono na neki stari Egipat, na robovi. Na robove, da. Nisam rekao robovi, sluge, da, dobrovoljne. Ali ja vidim sebe kao podcastera, kao neko ko služi svom narodu i svim ljudima sa kojima dođe u dodir. I ovaj razgovor i svi ostali koji smo uradili. Znaš, nekako, kada se, sada spremam novi podcast o donošenju odluka, znaš, i onda sinoć sam imao jedan period inspiracije od nekih 15 minuta kada sam napisao ceo koncept i i zaista vidim koliko je važno da izbaciš kalkulacije, da izbaciš procene, da izbaciš potrebu da materializuješ, da ostvariš. Kada je sve to što sam sada naveo cilj, tada nemaš ni motivaciju, ni energije, ni vremena, sve se nekako izdešava. S druge strane, kada imaš potrebu da se povežeš, kada imaš potrebu da ponudiš, kada imaš potrebu da podeliš,
tada se to i može primiti na pravi način i dati na pravi način. I sad, evo sad cijela priča o braku, o odnosima, o sebičnosti, nekako me asocira koliko je sve zapravo povezano. Za tebe imam sljedeće pitanje vezano za nas same, a to je da već je izlizana priča, ali ljubav ko ne voli sebe ne može da voli ni druge. Međutim, ljubav prema sebi se često poistovećuje sa sebičnošću, sa narcizmom, i ako je narcis, ja to uvek volim da naglasim, čovjek koji je voleo svoj izgled i kada je omatorio i kada je video svoj izraz starog čovjeka u reci, po ovoj legendi kaže da se on ubio zato što je on voleo svoj izgled, a ne sebe. Tako da narcizam je malo drugačije definisan u današnjem društvu. Sinoć sam na Instagramu video, sjajan video koji kaže imaš 5 sekundi da nabrojiš 3 osobe koje voliš. I ja sam rekao 3 osobe i prošlo je 5 sekundi i on kaže nisi rekao sebe. Znaš. Da. Sad pokušavam da nađem gde sam to napisao na Instagramu negde. Negde sam napisao citat neki gde sam govorio o tome šta je u stvari ljubav i da je ljubav, ali jako je dobro bilo, naletelo mi je to, jako je lepo bilo koncipirano, u stvari cijela misao je bila o tome da ljubav prema sebi je u stvari ispostavlja se mera ljubavi kojom ljubiš drugoga. Evo opet se vraćamo u duhovni aspekt. Sam Hristos je kazao ljubite bližnje svoje kao same sebe. Neki ljudi čak i tu rečenicu zloupotrebljavaju, pa učitavaju tu u njegovu izjavu da on govori o ovoj ljubavi koja nam se nudi, a to je sebična ljubav, ugađanje sebi. Recimo, ja mogu da volim sebe na izgled tako što ću da se drogiram. Radim za sebe nešto što mi prija. A da li to stvarno jeste ljubav? Ne. To je autodestrukcija, jer ja time što mi prija, na duže staze uništavam sebe, je li tako? Ako sebe tako malo cenim, kakva će moja ljubav biti prema drugima? Ista. Neću ceniti ni njih. Ako ja nemam samopoštovanje, ali pravo ono, dubinsko samopoštovanje, ne na staklenim nožicama neko egoistično, egocentrično samopoštovanje, nego pravo dubinsko samopoštovanje da mi je lepo kad sam sam sa sobom, ako ja toga nemam, ja neću poštovati ni drugoga. Ja neću biti, da kažem, u nekom normalnom odnosu kada sam sa drugima. Gadiću se drugih, koristiću ih kao neka sredstva za ostvarenje svoje sreće. Jednostavno umreću sam i neostvaren i izgubljen. Tako da moramo da volimo sami sebe, ali na ispravan način. Da poštujemo sebe, da ne dovodimo sebe u situaciju da nauđujemo svojoj sreći, svome zdravlju, svojim odnosima. Kada poštujemo sebe i volimo na dubinski način, onda ćemo, ne površinski, ja volim kakvi su mi mišići, nego sebe kao ličnosti, onda ćemo moći da funkcionišemo i sa drugim ljudima. Ako nema te ljubavi prema samom sebi, ali one prave, ne lažne ljubavi, onda nećemo imati ni poštovanje prema drugim. Ako ja ne volim sebe, kako ću ja da volim moju suprugu? Ako ja nemam svoje lično dostojanstvo, kako ću ja da očuvam njeno dostojanstvo? Ako ne poštujem sebe kompletno kao ličnost, kako ću ja prema njoj da imam poštovanje i da čuvam njenu ličnost i da branim njeno dostojanstvo i njeno samopoštovanje? Nikako. Znači, ono što nemaš, ne možeš drugome da daš. Daćeš samo ono što imaš u sebi. Tako da ne treba da nas iznenadi ta misao da je ljubav prema sebi najčešće modla kojom mi se odnosimo prema drugim, odnosno ljubav prema nama samima će pokazati kakva će biti ljubav prema drugima. Ako je moja prema meni ljubav sebična, onda je moja ljubav prema drugima također sebična. Kako onda zavoleti sebe u smislu da malo pre smo pričali o tim naočarima, kako imamo potrebu da idealizujemo sebe, da pronađemo sebe, da izgradimo sebe, a onda sa druge strane sve te,
sve te stvari koje nas nerviraju kod nas samih, često zloupotrebljavamo protiv nas, a onda sa druge strane nekad ih stavimo po tepih, pravimo se da ih ne primećujemo, pa se ljutimo na druge ljude kada rade isto ono što... ima jedna super rečenica, kaže, ne može da ti iritira u drugim ljudima ništa što ne vidiš u sebi. I onda tako kad uhvatim sebe da ne znam, kažem, Emi, jo, kao nisi zatvorila orman, znaš, i onda vidim, moj orman je trenutno otvoren. Znaš, i to su te neke, ili dugo sam vozio i razvozio hranu i razne stvari, i onda sećam se kako me u početku nerviralo kad se neko parkira na sred ulice da izleti brzo nešto da ostavi, i onda legnem na sirenu, znaš, postavim mu 3000 pitanja, naravno i psovki u sebi, i onda sam počeo ja da se parkiram i da izletim na brzinu, i od tada nisam nikome svirao, jer sam smatrao da je jako licemerno da me nervira nešto kod drugih, ali cela poenta priče je i moje pitanje za tebe, kako zavoleti sebe u svom tom u svom tom moru negativnosti koju uglavnom vidimo kod sebe, jer se uglavnom baziramo na stvari koje ne rade i koje ne funkcionišu, koji je onda to prvi korak prihvatanja i voljenja sebe? Pa, pazi, ljubav prema sebi i samopoštovanje su po mom mišljenju dva različita naziva za istu stvar. Znači, to je vrednovanje samog sebe. Znači, ja i uvek moram da imam, ne samo ja, nego bilo koji drugi čovek, neku meru, neki merni instrument, vrednosni merni instrument, preko koga cenim ili poštujem ili vrednujem samog sebe, proglašavam sebe dostojnim ljubavi svoje ili proglašavam nedostojnim. Znači, mora da postoji neki metar i svi mi taj metar imamo, možda ga nismo svesni. I taj metar nam je neko utkao u nas, dao nam, najčešće kroz vaspitanje. Mi nismo ni svesni da su nam dali naočare kroz koje vrednujemo ovaj svet, druge ljude, ali u stvari i same sebe. Ja mogu da kažem da sam bio do nekog perioda svog života sklon da likujem, da pod znacima navoda volim sebe na onaj egoistični način, da se bavim sobom, da maštam o svome uspehu, i zanimljivo je, večiti pratilac tada u tom periodu mi je bila neka tuga, nezadovoljstvo, glad za većim, za višim i tako dalje. Dok nisam doživio neku duhovnu promenu. Ja pričam iz svoje kože. Dakle, dok nisam doživio, ja sam to tako nazvao i racionalisao, da mi Bog kroz njegov referentni sistem, kroz Bibliju, kroz Sveto pismo, kalibriše taj moj merni instrument i podesi ga drugačije. I od tada, recimo u istoj godini, sam ja bio i nesrećan, i nezadovoljan, i egoističan, i željan ličnog uspeha, i tada kada sam doživio taj susret, u istoj toj godini, sasvim suprotna ličnost. Znači, ništa se nije promenilo preterano, niti novac, niti razne druge stvari, ali ja sam progledao. Shvatio sam taj koncept nezaslužene bezuslovne ljubavi, zbog kog sam konačno mogao da priznam svu svoju slabost, sve svoje mane, da ih ne guram po tepih, da ne pokušavam sebe lažno, na lažnim osnovama da volim. Priznao sam svoje loše stanje, a sreo sam nekoga ko zna sve to o meni. Iako mrzi te negativnosti koje me ranjavaju i kojima ja ranjavam druge, te moje mane, taj neko voli mene kao ličnost. Ja sam doživio preumljenje, doživio sam kalibrisanje tog mernog instrumenta i ja sam prestao da sebe cenim po spoljašnjim okolnostima, nego sam cenio sebe po ceni kojom sam procenjen, a to vidimo kao hrišćani u Hristovoj žrtvi koji je bio spreman da da za nas nedostojne grešne. I od tad ja imam jednu drugu modlu u ovoj glavuđi, što kaže narod, u ovom kompjuteru iznad ramena, ja i sebe i druge želim kroz te oči da posmatram. Kako ja mogu svojoj ženi i deci koji spavaju tamo u drugoj sobi, kako mogu da im postavljam uslove da bi ih voleo, kad ja nisam mogao da ispunim te uslove? Kada sam ja voljen bezuslovno, onda ja na taj način gledam i druge ljude. Ja ih volim prema onoj meri kojom sam i sam procenjen. Ja lično verujem da je to jedina prava koncepcija života, jedini pravi metar za vrednovanje sebe i za
ljubav prema sebi koji će nam oplemeniti život. Ja ne cenim sebe zbog mojih realnih osobina, već zbog procene koju me je procenio neko ko je vrhunski, ajde da kažem, znalac vrednosti, dragulja, posebnosti i tako dalje. To je sam Bog. I ja kroz to cenim ne samo sebe, nego i drugi ljudi. Šta sam primetio? Od kada sam promenio način razmišljanja i način života, postao sam blagorodan u odnosu sa drugim ljudima. Kažu ljudi, kada pričam s tobom, počinjem sebe više da cenim. I onda sam otkrio jednu neverovatnu stvar. Mi smo jako veliki, kako bih to kazao, emiteri vrednostnog sistema. Bilo da je on negativan, bilo da je pozitivan. Kada imaš pozitivan vrednostni sistem, kada se udružiš s ljudima, kada si blizu njih, ti emituješ taj pravilni, ispravni koncept sistema vrednosti u životu i ljudima koji nisu imali ili nisu znali da cene sebe, kroz odnos sa njima daš im jednu drugu perspektivu kako da posmatraju sebe ili dampuci i kod njih stvari počnu menjati. Jednostavno, ja na taj način sebe prihvatam. Kada živiš ovaj koncept, pravi hrišćanski koncept, ne mislim tu na pripadnost ovoj ili onoj crkvi, nego zaista da u tvom srcu živi taj vrednostni sistem, na šta se desi? Čak i kad doživiš neverovatan uspeh, potpuno si na zemlji, jer te on ne definiše, ne baca te u oblake. Čak i kad doživiš pad, ne padaš u depresiju, nisi deprimiran, jer te tvoji neuspesi takođe ne definišu. Šta te definiše? Bezuslovna ljubav kojom si volje. I onda si ti zdrav, sačuvan od očaja i takođe sačuvan od gordosti ili oholosti koja ne samo da kvari unutrašnji mir, nego kvari i odnos. Gospodari, carevi, velikani koji uzdižu glavu u vis, odaljavaju se od drugih ljudi. Samo oni koji su na zemlji, koji su stabilni, koji ne idu ni gore ni dole, mogu da budu osposobljeni da ulaze u dobre i kvalitetne odnose sa drugima. Kako krenuti? To je ono što me zanima. Kako sve ovo što si sada rekao i neko sluša i ostao je sa nama do evo, sati 15 minuta otprilike i hoće da sve mu ovo ima smisla i potrebno mu je i čuje kao poziv za sebe. Šta je onda prvi korak u ovome sada što si ispričao? Evo, možda taksativno da navedemo nešto što je već dokazano u nekim istraživanjima koja su se bavila parovima. Znači, postoji sedam faktora ili sedam velikih istina koje mogu da dovedu do dobrog odnosa. Ili, ukoliko se negativno po tih sedam tačaka život vodi, može da dovede do velike patnje. Evo koje je to sedam tačaka. Kaže ovde, istraživanje srećni bračni parovi imaće, dakle, imaće, ukoliko su srećni, oni moraju da imaju zdrava očekivanja od braka ili od odnosa. Znači, mitovi van. Imamo realno očekivanje. To pod broj 1 navode. Pod broj 2, realnu zamisao o ljubavi. O tome smo ti i ja pričali. Ne da uzimaš, da crpiš, nego pre svega da daješ i da to bude jedan duboki odnos, a ne samo trenutak nekog užitka i tako dalje. Znači, načelo, ljubav je načelo, a ne samo trenutni osjećaj. Treći faktor, pozitivan stav i pogled na život. Ne samo na onog drugog, ne samo na brak i tu zajednicu, nego i na sebe samog. Pozitivan pogled. Četvrti faktor, sposobnost da se pokažu osjećanja. Emocionalna inteligencija može da se razvija. Samo je potrebno da shvatimo da je nemamo i da taj nedostatak kvari odnose i da budemo ponizni i da kažemo ja sam malo dete, evo krećem od nulte godine, ništa ne znam, želim da se učim od drugih, želim da se menjam. Kada takvu polaznu osnovu imamo, ljudi mogu da se menjaju, neko manje, neko više, zavisi od kapaciteta, ali potrebno je da shvatimo da je sposobnost da pokažemo, da prihvatimo i da primimo određene osjećaje veoma važan faktor sreće u braku. Takođe, razumevanje i prihvatanje polnih razlika koje postoje. Nismo isti. Jednostavno, imamo dva paralelna sveta. Imamo dva mozga. Nemojte navaljivati na onog drugog.
upoznajte i mane i vrline tog drugog pola i pokušajte da sarađujete jedno sa drugima, ne da kažem navaljujete da taj neko drugi postane onakav kakvim vi želite da bude. Takođe, sposobnost da se donose odluke i da se rešavaju konflikti. Ako se desi svađa, to nije znak da niste jedno za drugo. To je samo znak da treba da krenete u rovovsku borbu sa samima sobom, sa svojim manama, ali i sa zajedničkim manama, da to bude zajednički projekat i onda ćete sve lakše i lakše kroz komunikaciju rešavati te neke konflikte koji su prirodni kada dolazimo iz dve različite kuće i dve različite sredine. Znači, što bolje naučite da rešavate konflikte i što brže naučite, lakše ćete prevladavati te neke stvari u životu i imat ćete veću sreću. I sedma stvar koju navode ovi autori je zajednički životni, duhovni temelj i cilj. Znači, ako ne radimo u zajedničkom projektu, nego svako radi neku svoju priču, propašćemo. I na kraju bih voleo da kažem jednu rečenicu koja je mene oduševila, koja sve ovo čini mi se sažima u jedno, a rečenica kaže da se uspešan brak ne sastoji u pronalaženju prave osobe, već u sposobnostima oba supružnika, saslušajte ovo, da se prilagode stvarnoj osobi s kojom su ušli u brak. Znači, uspešan brak se ne sastoji u pronalaženju prave osobe, već u sposobnosti oba supružnika da se adekvatno prilagode realnoj nesavršenoj osobi i da tako prilagođeni zajedno rastu. To je prava početna i polazna osnova za izgradnju jednog dobrog i kvalitetnog odnosa. Da, ovo je sad bilo fantastično, ova poslednja rečenica. Mislim da je i dobar način da zaokružimo celu ovu priču. Dopadaju mi se ova načela, nekako su došla sada kao šlag na torti na osnovu za sve ono što smo pričali do sada i na kraju ova rečenica koja je onako ono pun pogodak jedne od mnogih definicija koje možemo definisati brak i odnose. Meni je stalno jedna rečenica u glavi, jedan monah mislim da je to iz naše crkve je, gde kaže da na zapadu mi se kaže ne sviđa što se zovu partnerima, pa kaže nije moja žena moj partner, nije ona moj biznis partner, ona je kaže moja ljubav. I ja kaže ne mogu da je posmatram iz te neke potrebe da smo mi partneri, već da smo mi ljubav. I to mene iskreno iritira to. Ja ne mogu da podnesem, kad god pročitam reč partner u odnosu, ja odmah pomislim, jedna rečenica mi se pojavi u glavi, da, partner, najčešće partner u sebičnoj potrazi za srećom. Znači, on je sebičan, ja sam, i onda smo partneri u tom zajedničkom destruktivnoj filozofiji života. Znači, nismo partneri, mi smo deo jednog dvojca, jedne savršene nove celine koja je sazdana od dva cela. To je jedna uzvišena stvar i mene lično nekad zasmeta ta priča o partnerima. Pa bitno je birati reči, znaš, jer kao što si ti spomenuo u nekoliko navrata malo pre da mi nismo polovine, nego smo celine i to je bitno, ali ako ceo život ti neko govori nađi svoju polovinu, nađi srodnu dušu koja će da te upotpuni, naravno da očekuješ da te neko upotpuni i onda kada se to ne desi, naravno da si razočaran i ljut. Tako je, i ima smisla. Nemanja, hvala ti puno na još jednom fantastičnom razgovoru, na fenomenalnim uvidima i na nesebičnom deljenju dobrote kroz tvoje reči. Tako ću da opišem ovo naše današnje druženje. Zaista, zaista mnogo ti hvala. Hvala i tebi i pozdrav za tebe i za tvoju suprugu i za detence, a i za sve one koji će da gledaju ovaj naš razgovor.
Hvala ti puno. Hvala puno svima vama koji ste slušali i gledali ovaj podcast. Najbolji način da nas podržite jeste da se prijavite na ovaj YouTube kanal i da pratite svake nedelje, svakog petka u 8 časova. Objavljujemo novi razgovor. Sa druge strane, najbolji načini da nas podržite jesu PayPal jednokratne donacije i Patreon. Pišite nam u komentarima utiske iz ovog razgovora, da li biste dodali još neko načelo, još neko pravilo, da li biste nam ispričali još neki mit u koji ste možda vi verovali ili ste negde čuli. Jednostavno podelite sa nama, komentari na epizodama koje objavljujemo su fantastični, često vode u različite konverzacije dalje na YouTube-u i mislim da je to jedan fenomenalni način da se međusobno povežemo i podelimo ono što nam je interesantno i korisno i sa druge strane ono što nam možda i nije korisno, a evo kao što ste čuli i u ovom razgovoru, nekada nismo ni svesni, jednostavno držimo te naočare, mislimo da je to jedini način, ali zato i radimo ove podcaste gde se nude nova rešenja i nadam se da će vam ovaj razgovor postaviti neka dodatna pitanja kao i da će vam dati neke odgovore koji su vam potrebni da čujete. Vidimo se sledeći put.